Šta, ljubavi? To, da je. A šta da radiš? Da je, zube. Pereš zube? Baš se lepu četkicu našla. Šta ruča, Niki? Šta je to, Niki? Šta je to? Šta je to? Govu. Govu? Uzela. Ko je uza? Gde si uzela? Šta radiš, Nikolija? Bici. Šta? Šta radi koji je? Pa vidi zid kakav je. Type of money you gon' need to buy. From the hood, this type of money make you stay away. Type of money she gon' let you put it. Wow! Wow! Nani? Jesi namazala nokte? Koja minka? Što se šminkaš? Mako, ja sam bude ek. Niki? Peje koja, zube koja. Šta radi koja?